Dobar dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo tri različite zimnice sa jednom tečnošću. Kisele krastavce, ljute papričice i krastavce punjene feferonama. Za 5 kg povrća potrebno je da izmešate 1 litru sirćeta, 3 litre vode. Ja sam zamenila činiju jer je prva bila premala. Dodajte 150 g soli. ...250 g šećera i jednu kesicu vinobrana. Mešajte kako bi se šećer otopio. Tegle punim prvo krastavcima. Dodajem svežu mirođiju. Slačicu. Biber u zrnu. I zadnjih par godina sam počela da dodajem i malo crnog luka u krastavce i mogu vam reći da je ukus super. Baš lep. Nalijem teglu tečnošću, zatvorim i to je to. Prva zimnica je gotova. Papričicama dodajem isto slačicu, biber i mirođiju, nalijem ih tečnošću, zatvorim i to je to. Naravno, moram da napomenem da svo povrće treba oprati. Ljute krastavce pravim uz pomoć masata, odnosno štrača noža, tako što izbušim krastavac, a zatim ubacim feferonu. Pre nego što bušite krastavac, isecite krajeve. Ako nemate masat, nađite nešto slično metalno ili drveno te debljine. Zatim iseckajte krastavac. Punimo tegle tečnošću, opet sam dodala luk, slačicu, biber u zrnu i mirođiju zbog ukusa, kao i malo luka. Ja se nadam da će vam se dopasti recept, ukoliko još uvijek niste, prijavite se na kanal, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!